Olja. Ja sam Nađa. I dobro došli naš novi video. I kao što vidite po naslovu, opet vas učim gimnastiku. Ovako, odlučili smo da napravimo ovaj serijal gdje ću vas nedeljom ja učiti da radite nešto iz gimnastike. Gimnastika sa Nađom. Da. Tako da ja ću vas svake nedelje učiti po nešto novo što vi budete izabrali u komentarima prethodnog videa. Znate da sam prošli put uradila špagu. Tako da vam se to jako, da, jako se svidjelo i većina vas je pitala, imala je raznih ponuda, ali većina vas je pitala da uradim zvijezdu, da vas naučim u stvari da uradite zvijezdu. Tako da ovoga puta eto, učit ću vas da radite zvijezdu. Da. I... s obzirom da Nađa trenira gimnastiku i jako je dobro u tome što radi jedna od najboljih na njenom, kod nje u klubu, tako da uče sve i svašta, profesor je jako zadovoljan njom, zna mnogo toga i može da vam na pravilan način pokaže kako da to uradite ili neke vežbe da bi vam to bilo još lakše. Sad mi je Anđela napravila nekog profesionalca, nije, kod nekako. Ne. Moram samo da kažem, nisam profesionalac, treniram gimnastiku samo godinu i po dana. Bez obzira što trenira gimnastiku godinu po dana, ona od kad je mala je toliko rastegljiva i radila sve i svašta. Tako da, da je ovdje profesor, taj njen, kako profesor je to tako, kako se zove, trener stavio u veću, počeli u malu grupu, prešli u još veću, sad u najboljoj grupi za takmičenja i vidite stalno njena takmičenja. Tako da mislim da je jako dobro u onome što radi i krenimo više na video i verujte mi da ćete s njom sve svašta naučiti. Prva stvar, pre svega morate malo da se rastegnete, mislim da uradite neke vežbe i tako to, tako da uradit ćemo one glavne vežbe. Ovako, prvo glavu, normalno vrtite u jednu stranu, pa u drugu. Tako. Onda prelazimo na ruke, jer su ruke ovdje bitne. Na rukama stojite. Idete ovako, obe unazad. Obe unapred. E sad hoće da vam bude mnogo čudno i teško. Jedna unazad, jedna unapred. I ukoliko ne umete, nije bitno, nema veze, i sad u drugu stranu također. Meni je trebalo Nađa da vam dokapira kako se to radi, tako da... Da! Sada kada ste to uradili, pređemo na kukove i ovako radite. Inače imam Anu pored kamer koja ovako nešto pokušava da uradi, da kapira što radi. Pa pokušavam da radim ovo. Onda, ovo i nije toliko bitno, ali eto koleno. Ovako, skupite ih i napred. I onda skroz pozadnji probate... ono, da legnete na noge. I kukovi su ovdje najbitniji, tako da ja ovdje iskreno volim da uradim vežbe za špagu, ali nije obavezno, tako da naša vežba koju ste vidjeli u prethodnom gimnastika videu. Sada kada smo uradili malo i te vežbe, u stvari uradim samo ovu, glavna pravila su, krenite tako što stojite pravo, samo vašu dobru nogu izbacite napred, tako da ćete stojati pravo, ali da ćete malo stojati kao i krivo. Ne trebate skroz stojiti ovako i onda da se bacite. Kako saznati koja ti je dobra noga? Gurnuti. Dođi. Ovako. Stanite i nemojte reći osobi koja želi da zna koja je dobra noga. Šta ćete uraditi, samo je gurnite i na koju nogu se prvo dočeka, to je... većinom puta dobra noga, tako da eto. I sad stanete ovako, ovu nogu iskrivite kao da stojite ka tamo, ovu kao da stojite ka tamo i okrenite ste ka tamo gdje radite zvijezdu. Onda gore ispravite lepo ruke i sad ću vam pokažem polako, ali u stvari treba da se radi ovo brzo. Idete ovako, ovu nogu savijete, ova noga vam ovako, spustite jednu ruku, samo da se opaše i izgledat ću jako smišno. I gledajte, spustite jednu ruku, pa nogu odlepite i ovako. Dobro, malo sam se loše dočekala. U svakom slučaju, noge uvijek moraju da stoje pravo kao i ruke. Ruke spustite, pašćete na glavu i može biti strašno. Naravno, ovo nemojte raditi na betonu, nikako. Kao što ja radim, nego radite bolje ili u travi ili na nekom dušeku ili nešto. Nemojte na krevetu, to ne valja, nego na dušeku u nekoj sali ili tako nešto. Tako da sad ću vam pokažem kako trebate brzo to da uradite. I isto kad se dočekate, dočekate se kao što ste i krenuli, samo sa drugom nogom. Znači ova noga ovako, ova noga ovako.
i ovako stojite. Vidite, ja sam ovako krenula i tako se dočekala. I uvek ruke ovako, jer to je lepo u gimnastici. Tako da, gledajte, ruke pravo, spuštajte ruku i gledajte, sad mora da se odgurnete jako, ovu nogu ovako bacite u vazduh, a ovom se odgurnete, tako da. Dobro, kad ja to radim ovako, ne sam lepo da se dočekam, nego je to samo čisto vam pokažem. I noge uvek, ne znam kako da noge držite uvek pravo, probajte ovako da dižete noge pravo. Skroz pravo, i da vam druga koja je na podu stoji pravo. Tako da, i ruke. Možete, za one koji znaju da urade stoj na rukama, ako želite to mogu isto da vas naučim u sledećem videu. Samo stojite na rukama. Možete uz neki zid ili da vas neko drži. Samo da ruke držite baš, baš pravo. I bolje da bude ovako, uz kako su vam ramena, pravcu ramena i ruke da vam stoje. Za one koji ne znaju da urade stoj na rukama, bit će malo teže, ali možete uspjeti. Tipa, ja sam prvo naučila zvezda pa stoji na rukama, tako da, eto. Naravno, nećete ni ovo kao ni špag ustaći da uradite nakon prvog puta, verovatno, pravo onima koji uspeju. Nego morate ponavljati ove vežbe više puta. Mislim, ne postoje stvarno vežbe za zvezdu, nego morate da je vežbate, vežbate, vežbate i onda ćete uspeti. Samo pravo ruke, pravo noge, brzo i sve će biti u redu. Sad, što veći korak uradite, to brže idete i to je bolje. Ja stojim ovako i onda veliki korak i onda nekako bolje se uradi. Vidite, ja sam mogu evo da stanem ovdje, da mi korak bude tamo i bit će još bolje. Nekako i bolje se dočekati i bolje je. Eto, jednostavno je tako, tako da. Sad, ukoliko vam nije dobra desna noga nego leva, radite tu istu stvar. Samo sa levom nogom, ja ne znam da uradim zvezdu s levom nogom. Pokušala sam, nije mi baš uspjelo, ako sad pokušam, vjerojatno ću se slomim. Da pokušam. Da padam. Ajde. A uspjela sam? Da. Nije bilo kao s desnom nogom, ali eto, bitno je da su vam pravo ruke, pravo noge, vjerojatno ćete uspjeti. Sad možete da učite ako želite i sa obe strane, ako su vam noge jednake, tako da... Eto, jednostavno, samo vežba i strpljenje i uspjet ćete. I sada ste vidjeli kako su vas ja od prilike naučila da uradite zvezdu. Nadam se da su neki uspjeli da urade i naravno kao što sam rekla malo pre, nemojte to nikako raditi na betonu kao što sam ja uradila. Ja nakon dugog, dugog vežbanja sam krenula tek da radim na betonu. Možete i na krevetu? Ne, rekla sam ne sam na krevetu, zato što možete na krevetu još više da se povredite, tad može lakše ruka da vam se oklizne ili tako nešto, zato što ono, krevet je mekanje da vam ruka upadne ovako. Strunjača ili neko što ne vede. Da, strunjača, tako neki dušek na bodu, ili možete u travi. U travi ne možete baš toliko da se povredite, ali opet budite oprezni i neka uvek bude tu neko pored vas da može da vam pomogne. Tako da, eto. Nadam se da ste pratili moje instrukcije i uspjeli da uradite. Ukoliko ste uspjeli da uradite, to mi obavezno kažete u komentarima jer baš hoću da znam kome pomaže ovo. I također u komentarima da nam pišete nove stvari koje želite da vas naučim. Ali prvo ću učiti neke kao baze, stoj na rukama, špagu sam se već naučila, evo i zvezdu, most i tako neke stvari ću vas učiti koje su ono glavne za gimnastiku, a tek poslije ćemo početi da radimo na težim stvarima. Naravno, žao mi je što ne mogu da vas učim sa šipkama i gredom jer greda je moj omiljeni deo. Kao što ste mogli sami da primetite, iz vlogova sa mojih takmičenja, greda je stvar koju najviše volim i oko koje se najviše trudim, jer me to nekako fascinira i baš mi je lepo. Tako da, to mi je baš žao, ali ukoliko u nekom slučaju budem kupila gredu, ne znam zbog čega, možda ću vas i učiti. Tako da... Iako ti tata zanesu s posljednu gredu. Tako da, eto, vidjet ćemo za to. I da, nadam se da vam se ovaj video dopao, ukoliko jeste obavezno ga lajkujte i to prokomentarište šta želite vidjeti. Prijavite se na naš kanal i vidimo se. Ćao! Ćao!